Vakcinacija stanovništva protiv koronavirusa donosi dobre vesti za turističke agencije. Nakon prošlogodišnjeg pada od 60-80% na svetskom nivou, turizam bi ove godine mogao da započne svoj oporavak. Turistički delatnici se nadaju da će već od marta ponovo moći da ponude svoje aranžmane putnicima. 21. koliko znam januara je u Briselu zasedanje da bi se predložili protokoli za Evropsku uniju. Za nas je u Srbiji najbitniji taj protokol koji će važiti za Grčku, zato što najviše naših ljudi i letuje i putuje u Grčku, tako da ćemo mi na osnovu toga i znači one aranžmane koji su već bili prodati, koji su trebali da se realizuju 2020. biti ponuđeni putnicima za realizaciju 2021. Briselskim protokolom će se utvrditi uslovi za putovanje u zemlje Evropske unije, odnosno da li će biti neophodan COVID pasoš, potvrda o vakcinaciji ili negativan PCR test za ulazak u države članice. Knežević kaže da postoji i veliko interesovanje Novosađana za određene aranžmane. Imamo programe koje prodajemo, znači planine, banje, znači apsolutno izletišta sva u Srbiji, a isto tako veoma interesantno imamo u Bugarskoj kapacitete za prodaju za skijanje, gde ne postoji potreba pribavljanja PCR testa za ulazak u Bugarsku, ali znači kada se turisti vraćaju u Srbiju, onda su dva hotela se opredelila da oni u svojim hotelima su angažovali službe koje mogu da urade test i to je znači u paket aranžmanu. S obzirom da je prethodna godina zadala težak udarac turizmu, mnoge agencije su se zatvorile. Ostaje nada da će se ove godine epidemiološka situacija značajno poboljšati, da ćemo ponovo moći da putujemo i da će ova grana privrede početi da se oporavlja.